Poštovani gospodo, dame i gospodo, naši gledalci, velika mi je čast da najmim gospodina Slobodana Markovića iz UNDP-a, koji je velikim delom zaslužan za organizaciju ovog skupa, a koji će moderirati okruglim stolom operatora. Gospodine Markoviću, izvolite. Hvala puno. Hvala vam što ste ostali sa nama do ovog okruglog stola operatora. Vreme je za jednu živu reč na temu kojom se bavi ova konferencija. Kao što smo rekli u uvodu, rekli smo da korisnici već odavno, rekao bih, očekuju od svojih pružalaca usluga pre svega performanse i očekuju ih da u svako doba i na svakoj lokaciji, znači to nije samo vezano za internet kod kuće, nego i internet u mobilnim mrežama u svako doba i na svakom mestu, bez obzira na to što se možda na tom mestu nalazi neka velika količina ljudi, da se radi o nekom velikom događaju i tako dalje. Očekivanja su nepromenjena, posebno u kontekstu COVID-a, gde se očekuje da svi zoomovi budu apsolutno čisti i bez ikakvog zastajkivanja. A ja bih rekao da su mreže operatora komplikovanije nego ikad i kompleksnije nego ikad, i da ta situacija neće da postane jednostavnija, nego će stvari i dalje da se ovako komplikuju, naročito sa novim 5G mrežama. I ono što je zapravo postavlja se kao veliki izazov pred operatora je kako u toj šumi raznih događaja, logova i tako dalje izvući ono što je korisno. I naravno, situacija je utoliko teža i komplikovanija što ta merenja i izvlačenje nekih zaključaka iz toga treba da se radi na velikom broju različitih nivoa, znači od fizičkog nivoa mreže, preko raznih servisa, preko servisa koji se pružaju klijentima zbog kvaliteta servisa, do onih stvari koje su vezane za razne analitike koje nam omogućavaju da pravimo bolje pakete, da osmišljamo nove usluge i tako dalje. Znači, tema je dosta široka. I meni je drago što danas imamo zaista sve najveće operatore, to je kolege iz najvećih domaćih operatora. Sa nama su Ivan Ivanović iz A1 Srbije. Ivan je Chief Information Security Officer i IP Team Lead. Pored njega Nemanja Ognjanović iz Telekoma Srbije, direktor sektora za core i tehnološku strategiju. U sredini Dragoljub Spasović iz SBB-a, direktor IP Core i pristupnih tehnologija. I pored mene najbliže Pjer Vučković iz Cetina Srbija, direktor mrežne strategije, planiranja i razvoja. Ali pošto, mislim, mi tebe znamo u suštini iz Telenora, Cetin je novo ime, možda samo kažeš par reči o Cetinu. Pa hvala. Hvala na pozivu za početak. Tema je uvijek interesantna. Da, Cetin Srbija je mlada kompanija. Osnovani smo realno polovinom prethodne godine. Mi smo sestrinska kompanija kompaniji Telenor, izdvojeni smo iz kompanije Telenor. Deo smo Cetin grupe koja pokriva 4 tržišta, to je Češka, Srbija, Bugarska i Mađarska. Ono što je važno za nas jeste da smo infrastrukturna kompanija koja pored infrastrukture kao nekog servisa daje i mrežu kao servis. Naravno, naš najveći korisnik je Telenor. I pored Telenora imamo Mobi banku i sve one koji su zainteresovani za našu infrastrukturu kojom pokrivamo celu zemlju u ovom trenutku. Šta je prednost je što imamo iskustvo i Češke, pošto je prvi put Cetin osnovan pre 5 godina. S jedne strane smo fokusirani na ono što je tema danas, to je kvalitet infrastrukturnih servisa na njoj, a s druge strane smo samim tim dali priliku Telenoru da se fokusira na proizvode i usluge prema krajnjim korisnicima. Pa, ajde da krenemo odmah od tebe, kad si već uzao mikrofon i kad si krenuo. Kako ste postavili u kompaniji uopšte sistem merenja? Šta pratite od parametara i kako to što saznate primenjujete? Pa, sa naše strane, u ovom trenutku mi pokrivamo prvenstveno mobilnu mrežu Telenora i dajemo servis mobilne mreže Telenoru i sve što iz domena mobilnog je kod nas. Mi smo kompanija koja je tradicionalni mobilni operator na kraju krajeva, ali infrastrukturni u ovom trenutku. Merenja radimo pa skoro na dnevnoj bazi. Mogli bi da podelimo možda nešto su operativne stvari, operativno praćenje performansi mreže,
pa do toga što bi možda bilo više neki domen optimizacije rada na kvalitetu. E, ta evolucija praktično timova od nekog optimizacije radove mreže pa do nekog end-to-end quality koji pokriva je nešto što jeste naš fokus, jer i sam si rekao na početku, kroz domenski treba pokriti sve to, što nije baš uvek jednostavno. I tradicionalno svako u mobilnom operatoru voli da gleda svoj domen i da bude all green, što bi se reklo, ali ta neka dimenzija koja ide kroz zna da bude izazov i to je nešto što nam je fokus i to je ono na čemu radimo, da timovi stvarno komuniciraju i da na jednom mjestu imamo celu sliku koje su performanse mreže, šta je to korisniku, šta je bitno i taj feedback koristimo na dnevnoj bazi za unapređenje mreže. Hvala ti puno. Ivane, kako stvari stoje kod vas? U suštini slična priča kao i što je kolega spomenuo. Možda bih samo dodao jedan moment da, da kažem, velikim kompanijama je uvek fokus na što kvalitetnijem servisu ka krajnjim korisnicima. U slučaju naše kompanije, recimo, mi imamo timove koji rade bukvalno dnevna merenja u smislu izlaska na teren, provere, da kažem, end-to-end connectivity-a kroz čitav, da kažemo, sa naše strane gledano, kroz sve sektore koji postoje u kompaniji i u tom smislu, da kažem, prikupljaju se ti podaci koji mogu da budu vrlo dinamični i, da kažem, iz različitih nekih komponenti sistema. Recimo, vaš kolega mi je spomenuo da poslednji put je, kad su rađena ta jedna od tih merenja, da je prikupljeno recimo oko 80 gigabajta logova koje je trebalo na neki način isprocesuirati i izvući neki zaključak, eventualno naći neki problem koji se javi. Da li Dragoljub hoće da nam kaže nešto o tome kako, mislim, SBB za razliku od kolega u suštini više kablovski operator? Tako je. Ali znači, imate i razne servise kao što su televizije i tako dalje. Tako je. U našem slučaju mi se bavimo bukvalno kolektovanjem podataka na malim vremenskim intervalima gde se za određene slučajeve to svodi na petominutni interval i čak i kraće. Za neke slučajeve u mreži, da kažem, za neke komponente koje nisu toliko bitne da se skupljaju u malim vremenskim intervalima, skupljanje podataka radimo na najviše 2 sata. U zavisnosti od toga koji je, da kažem, segment koji pokrivamo u tom momentu, da li gledamo na core ili to je kičmu mreže ili gledamo samu pristupnu mrežu u određenim momentima kada nam je jako bitno da svi korisnici na određenom segmentu mreže imaju određeni, da kažem, throughput da bi mogli da ostvare bez ikakvih problema, na primjer, da mogu da gledaju određeni sadržaj, bilo sa naše platforme ili sa, ne znam, neki video servisa YouTube-a, Netflixa ili nečeg drugog, mi bukvalno do najsitnijeg detalja u mreži na access nivou vršimo i proaktivno monitorišemo, da kažem, same, ajde tako da nazovem, pristupne portove, to jest u našem slučaju, pošto je to DOCSIS infrastruktura u fiksnoj mreži, monitorišemo utilizaciju na, na primjer, na tim portovima. Ukoliko se radi o, da kažem, koru mreže, tu bukvalno na više desetina hiljada portova koje trenutno imamo, monitorišemo desetak različitih KPI-eva po portu gde proaktivno pratimo od, da kažem, bazičnih onih stvari do nekih naprednijih koje možemo da vidimo sa portova da bi mogli da pokušamo i automatski da zaključimo da li ćemo u određenim situacijama doći u potencijalan problem gde gledamo da ga proaktivno rešimo. Odlično. Nemanja? Sad bi moj odgovor trebao da bude unija svih ovih odgovora, pošto smo mi fiksno mobilni operator. Da, naravno, merenje je jedan od najvažnijih procesa u tehnici, a možda i šire, u kompaniji koji se u kontinuitetu odvija, dakle, 24 sata, na nekoliko načina. Prvi, najbazičniji način je prosto probama, probe koje se nalaze na više mesta u mreži, bilo da prate signalizaciju, bilo da prate kvalitet, pre svega video servisa, prvenstveno na njega mislim. Tu su druge strane raznorazni softverski alati koji prikupljaju u realnom vremenu sa opreme, logove i informacije koje nam služe da razumemo i shvatimo šta se dešava na mreži. I tu su naravno uvek instrumenti koji mogu da pomogu kada treba nešto ad hoc da se izmeri, bilo da je to signal mobilne telefonije ili pak na nekom razdelniku brzina koja može da se ostvari ako se tu prijavi neka smetnja ili nešto. Sve to radi u kontinuitetu i služi nam
u suštini za dve vrste aktivnosti. Jedne su one operativne, gde treba da se odreaguje na incident ili na neku degradaciju servisa, gde treba da se momentalno ili u nekom kratkom roku odreaguje. A druga vrsta su one analitičke aktivnosti gde nam merenja služe da neke trendove uočimo, pa da s jedne strane razmislimo ili isplaniramo proširenje kapaciteta blagovremena kako ne bi došlo do degradacije u budućnosti, ili da vidimo kako je to korisničko ponašanje, nešto što može da nam služi da možda prilagodimo njima i neku možda i ponudu servisnu, nešto tog tipa. Tako da tako bih ugrubo objasnio. Naravno, sistemi su brojni i nema svrhe, niti bih znao da ih sve nabrojim, ali to je taj neki koncept. A reci mi, šta od tih stvari se dešava automatski, a šta se dešava ručno? Mislim, u smislu koliko u stvari ima automatike koja reaguje na ta merenja, a koliko je u stvari sve neko ljudsko oko koje to gleda? Jasno, pa automatika svakako postoji u domenu prikupljanja informacija. To je nešto što je već odavno tako ustrojeno praktično sa još razvojem IP-a generalno, i kad je sve došlo na IP, onda je nekako i sve bilo lakše da se prikupi, obradi i sačuva. Sama analiza dominantno je ljudski faktor i ima tu sad neki pokušaj, neki piloti se rade da se malo uključi neki AI, da nešto i on zaključe, ali da kažem i dalje je to samo AI, s druge strane koristimo u neke druge svrhe, na primjer chatbot i neka, ali kada je u pitanju mreža i razumevanje šta se tu dešava, inženjerski mozak je još uvek dominantno oruđe za rad. Je li tako isto i kod ostalih? Pa samo da potvrdim, jeste. Realno gledajući, testirali smo svašta, razne neke alate. Nemanja je rekao šta je AI, različiti vendori, različite stvari podrazumevaju pod time. Nema tu neke definicije. Nažalost, još uvek automatike je vrlo malo. I ta automatika koja postoji prvenstveno razvijena u kući, gde si ti iskustveno probao da uvežeš određene stvari, jer heterogena mreža, različiti vendori, različite rešenja, ne postoji jedan alat koji bi ti to omogućio. I iz te perspektive onda dosta toga što je urađeno u automatici i automatizaciji praktično samo po sebi je većinom u kući napravljeno, a moram da priznam da mi smo eksperimentisali sa, pa da kažem, par i malo više nekih use case-ova sa različitim vendorima i iz IT, iz network domena, vezano za analitiku, prikupljanje, zaključivanje iz toga koje bi se nekako radilo na nekom learningu, kako god ga zvali, još uvek je to na nekoj osnovnoj početnoj fazi, makar neko iskustvo koje mi imamo. Dobro, Ivane, ti se baviš i informacijom bezbednošću takođe, mislim, u oblasti informacije. Da, vratio bi se samo na trenutku. Ali želiš da se vratiš? Ja, ok, možeš. Pitanje, da. Pa ja bih samo, evo, čisto jedan primjer bih navio što se tiče naše kompanije. Spomenuo sam ona merenja koje obavljamo da prikupljamo te informacije. Mi imamo neke toolove isto interno razvijene, gde možemo da napravimo neke predikcije u smislu zauzeća neke ćelije, znači na radio nivou, i eventualno, da kažem, na osnovu tih informacija koje prikupimo, možemo da napravimo procenu ulaganja, recimo, u budućnosti, neku predikciju da li radimo. Tako da do tog nekog nivoa to može da se radi. E sad, neka naprednija analitika u smislu pronalaska na čitavom tom, da kažem, end-to-end, na čitavom tom putu problema je malo, da kažem, težak zadatak. Nisam siguran uopšte koliko ostvarljiv, verovatno u nekoj budućnosti, za sada malo teže. Dobro. Dragoljubi, vi puštate neku veštačku inteligenciju ili automatiku da nešto prčka na osnovu observacija, ili to sve mora da prođe kroz ljudske ruke? Pa moram priznati da smo tu poprilično svi saglasni. Automatika dosta toga odradi na osnovu nekih unapred postavljenih limita, na osnovu čega bi mi trebalo iz ogromne količine podataka da dobijemo određene stvari, ali u dobroj meri, to je za sada je automatika kod nas na, da kažem, istom nivou kao i kod kolega, nije, da kažem, preuzela primat, već neko sa inženjerskog nivoa treba da potvrdi to što nam je automatika dala u vidu nekog reporta i da preduzme određene akcije. Sad, te neke akcije mogu biti, da kažem, donekle automatizovane, ali se one u najvećem broju slučajeva svode na to da se nešto izanalizira i da se preduzme određene radnje po pitanju proširenja kapaciteta kako u budućnosti ne bi ulazili u potencijalne probleme. Dobro.
Teo bih samo da dodam još jednu stvar. Pošto smo, da li kažem, svi smo se dotakli te teme nadzora mreže, mogu da pretpostavim da se svi manje više oslanjaju na one standardne protokole koji se koriste, SNMP, za dohvatanje informacija. Pa, eto, čisto da bih samo skrenuo pažnju da je to protokol koji je star 30 godina. A koji se i dalje koristi i, da kažem, 99% verovatno operatera ga koristi. E sad, u tom smislu postoji neki drugi stream trenutno koji je, da kažem, već neko vreme aktuelan, tiče se te telemetrije takozvane, gde je praktično čitava ideja da sistem za nadzor i za analitiku ne dohvata sam podatke od mreže, već jednostavno da elementi sami konstantno šalju te informacije. Tu u suštini, da kažem, je ta neka svetla tačka, recimo, i smer u kom će se verovatno sve to razvijati u budućnosti. Dobro, može, može. Ja bih samo da se nadovežem da, vezano za taj slučaj, tu se vratno misli na IPDR, kao neka, da kažem, ono, budućnost monitoringa, pogotovo proaktivnog, i htio bih da kažem da mi u tu svrhu već, da kažem, to koristimo, u velikoj meri je zastupljeno na našoj pristupnoj mreži, da bismo u realnom vremenu mogli da dobijemo podatke, jer postoji inicijativa da, na primjer, u slučaju kada situacija naloži, da za određeni segment mreže moramo nešto automatski da uradimo. Tako da mi već, da kažem, in-house razvijamo to rešenje koje se zasniva na tome da oprema u realnom vremenu šalje podatke, to jest da se u realnom vremenu obrađuju i da mogu da se procesiraju. Sada ostaje samo da vidimo da li ćemo da ostavimo veštačku inteligenciju da sama odradi ili će opet neko morati da potvrdi na neko dugme da je to u skladu sa onim što mi očekujemo da bude urađeno. Jasno. Ti si, Ivane, pomenuo probleme. Jedan od problema je stari protokoli. Ali da li ste imali možda još neke probleme na planu merenja koje ste, nadajmo se, uspešno prevazišli? Pa, što se tiče samih merenja, kao što sam spomenuo na početku, jeste uvek fokus na, da kažem, na tom krajnjem korisniku, da se njemu isporuči što kvalitetniji servis. Ajde da kažemo, kad je krenula ova pandemija, ljudi su malo više krenuli da koriste internet i to, ja mislim, globalno u čitavom svetu je porasto, da kažem, saobraćaj, a i većina, da kažem, velikih operatera kada pravi mreže, da kažem, radi razvoj te mreže za neki budući period, znači, ne znam, narednih 3, 4 ili 5 godina, tako da u tom smislu mi nismo imali problema. Ono što smo primetili jeste da, recimo, u poslednjih godinu dana, možda i malo više, smo imali te situacije da određeni eventi, recimo, fudbalske utakmice, naprave jedan onako malo veći porast saobraćaja i slično je, recimo, situacija kad je došla, da kažem, na red ova regulativa što se tiče roaminga. Isto smo primetili da je saobraćaj dosta porasto na tom segmentu. U suštini, neki zaključak koji ja sad mogu ovako da izvučem iz svega toga jeste da ljudi koji, da kažem, koriste dosta mobilni telefon, da kažem, ta neka, da kažem, statistika korišćenja sve više podseća na fiksne servise. Nemanja, jeste imali mi možda neki zgodan primer nekog servisa ili neke konkretne stvari koju ste unapredili na osnovu merenja? Ili prevazišli neku tešku situaciju, kao što je COVID? Kada pominješ netipične primere i teške situacije, definitivno je pandemija bio trenutak koji je sve naše mreže ovako protresao. Stavio na test. Tako je, desile su se određene promene u ponašanju koje nismo videli nikada. Naprimer, ljudi su naravno bili masovno kod kuće. To se nije odrazilo previše na mobilni segment mreže, ali fiksni segment mreže, odnosno količina podataka preneta preko kućnog Wi-Fi-a, mislim da sam zapamtio da je 52% skočila, što nije bilo uobičajeno. Povećana je dužina trajanja razgovora u fiksnoj za 40%, recimo u mobilnoj za 80%. Znači, desile su se takvi neki skokovi. E sada, mi smo se sa time uspešno izborili, ali samo iz jednog razloga što smo sve te kapacitete nekako domaćinski planirali, odnosno spremali se za neke, svi ključni linkovi kod nas nikada ne dozvolimo da pređe 50-70% zauzetosti link. Spremamo se za situaciju da kada redundansa padne, jedan može sve da preuzme i tako dalje. Zapravo, naravno da niko nije mogao da predvidi ovu situaciju, ali pravljanjem odgovarajuće rezerve, što je bio neki princip, a opet tu su i merenja, naravno, pomogli, jer ona govore kad treba da reagujemo,
mi smo izneli tu situaciju. To mi je ovako najdrastičniji primer. Drugi koji bi možda mogo da navedem, kad je tamo neke 17. 18. krenuli su masovno, svi mi smo počeli da dajemo one pakete 100 giga, 200 giga i tako dalje. Onda su naravno ljudi masovno krenuli da koriste mobilni internet. Mi smo imali neki skok za godinu dana od 90% prenete količine podataka u mreži, opet tim nekim domaćinskim pristupom se to, ali nam je bila indikacija da treba možda proširiti neke, posebno one linkove gde se agregira velika količina saobraćaja iz cele zemlje. Gde možda nastane usko grlo. Tako je, to smo proširivali onako prilično ubrzano da bi moglo da podrži eventualne dalje kampanje. Dragoljube, mi smo se kvalifikovali za svetsko prvenstvo, znači fudbala će biti još. Da. Tako da ne može neko da kaže sledeće godine ovo vreme nismo znali, niko nije očekivao. Pa, konkretno sve što se tiče prvo pandemije, ona je definitivno promenila navike korisnika, to jest konzumaciju interneta. Prvo su ljudi, da kažem, sedeli kući kod naših korisnici. Drugo, i kada se otvorila mogućnost da više ljudi ne budu toliko u svojim kućama i svojim domovima, da kažem, ta potrošnja uopšte nije opala. Tako da smo svi verovatno ovde bili u situacijama gde smo morali neke stvari da radimo po pitanju kvaliteta usluge koje pružamo našim korisnicima. Ono što je, da kažem, u našoj mreži i verovatno mrežama kolega izazvalo, da kažem, pravi bum, jeste E.ON platforma i praktično kvalifikacije ove koje smo imali sada, koje su nam zapravo pokazale da su čak i u određenim situacijama određeni kapaciteti malo za potrebe naših krajnjih korisnika. Mi smo, na primjer, konkretno u našem slučaju za našu mrežu, oni korisnici koji su na našoj mreži koriste tu platformu, bili apsolutno u mogućnosti da 100%, da kažem, da vladamo da upravljamo sa tim saobraćajem i da svakom korisniku obezbedimo krajnji servis, ali smo uz određene, da kažem, napore i analitiku to uspeli da obezbedimo i korisnicima koji nisu bili, da kažem, u našim mrežama. Tako da se nadam da nije bilo, da kažem, korisnika koji nisu mogli van naše mreže da dođu u situaciju da ne mogu da vide saobraćaj, da gledaju utakmicu ili da gledaju nešto, da kažem, nižoj rezoluciji. Što se tiče konkretno E.ON-a, mi smo tada imali možda čak i najveći, da kažem, truput nečega što je interno, da je to bilo preko 1 terabajta, mislim da smo imali, ne mislim, nego smo imali 1,2 terabajta ukupno saobraćaja, što je, da kažem, apsolutni rekord što smo mi uspeli iz naše platforme u datom momentu da istrimujemo. Da, apsolutno, tako nečega nema bez dobrog praćenja performansi mreže i optimizacija koje su vezane za to, je li tako? Svakako, to je, da kažem, prva stvar iz prostog razloga što je apsolutno nemoguće kad je video servis u pitanju koji je najosjetljiviji, ukoliko postoji bilo kakav problem u mreži, prvo će ga videti korisnici, da kažem, telefonije, jer je to, da kažem, nešto što je isto najosjetljivije. Drugi korisnici koji će ga videti su korisnici nekog video servisa. A recite mi, kako ste vi organizovani, mislim, u obimu u kome možete da delite to? Interno, tokom takvih događaja, da li postoji na nivou ljudi koji se bave streamingom i samim servisom neka veća ili tešnja komunikacija sa ljudima koji se bave infrastrukturom i da, apsolutno postoji, čak i da kažem, mi učinimo sve da nema nikakve potrebe da se tokom nekog eventa koji će biti, gde se očekuje veliki pik saobraćaja, to je količina saobraćaja, da moramo da reagujemo. Ali svakako tokom eventa pratimo šta se događa i ukoliko dođe do neke, da kažem, anomalije, proaktivno delujemo. Znači, meranja zaista postoje, na bukvalno minutnoj bazi se gledaju određene stvari koje su nam od izuzetne važnosti da funkcionišu. Je pravite vi sa Telenorom neki krizni štab kad su neki događaji, Pierre? Pa, krizni štab je većinom stvarno kad dođe do krize. Da. I nekako ne pravimo krizni štab za... Te mešovite timove? Ne, timovi jesu mešoviti za praćenje. Jer imamo, naravno, kao i svi operatori, imamo praćenje 24/7. Tu nema dileme. Krizni štabovi su kod nas stvarno kad je neki emergency kompletan, kad dođe do pada neke mreže. To je onako vezano za te neke delove. Prati se mreža konstantno, možda bi se samo nadovezao kad je u pitanju COVID i cela priča pre onog zaključavanja. Mislim da smo sva tri operatora imali veći problem što su ljudi više razgovarali nego što su više koristili internet. Jer smo nekako za porast data saobraćaja bili spremniji, jer pratimo projekcije, imamo uvek projekcije na početku godine, smo manje više spremni za skoro, pa makar polugodišnji porast saobraćaja, dok je
porast trajanja razgovora, ono što su kolege pomenule, bilo veliko opterećenje za nas. I može čak da se uporedi sa možda novom godinom, gde obično imamo taj pik, ali pik traje kratko. Ljudi nazovu, čestitaju novu godinu i prekinu. Završi. A ovo je bilo, ljudi nazovu, pa pričaju dok ih ne izbaci onako na sat vremena, pošto je kod nas pravilo da se izbaci na sat vremena. I to je stvarno tako izgledalo. I druga stvar koju bi isto možda pomenuo, kad je u pitanju COVID, ti sezonski efekti su se promenili. Ljudi na odmor nisu odlazili u inostranstvo i videli smo da nam je ponašanje korisnika, pogotovo u letnjem periodu, mnogo drugačije. To neko opterećenje i ljudi koji odu iz gradova i završe prvenstvo negde van zemlje se nama odrazilo tako da su ljudi svoje odmore koristili u Srbiji, pa u tim nekim ruralnim i suburbanim oblastima smo imali, na primer, veći saobraćaj nego što je bilo redovno stanje. I to su neke stvari, kad sagledamo celu COVID priču i šta je donelo konkretno, koje su promene, i vidimo da taj neki sezonski efekt je dobrim delom ostao i ove godine. Da su nam se korisnici razmilili dosta po Srbiji i da je to, morali smo, na primjer, da kapacitivno pokrijemo mnogo više nego što bi pokrili da je bila regularna godina. To je isto jedan vrlo interesantan zaključak koji smo makar mi videli, jer mi nemamo tu vrstu balansiranja, kao što je Nemanja rekao, između fiksne i mobilne. Nama je i fix wireless access realno kroz mobilnu mrežu. Iz te perspektive onda moramo da pokrijemo to kroz mobilni saobraćaj. Dobro, nadimo se da će bude. Pa, bit će. Za sada to lepo radi. Da sada to lepo radi i mogu da kažem da je vrlo lepo radilo i onom martu, aprilu prošle godine. Dobro. Dotakli smo se ljudi. I ovaj, vrlo je zanimljivo što, naravno, jasno je da sva ta merenja i sva ta prikupljanja i sve te analitike moraju da radi neki ljudi. I ovaj, ono što mene zanima je, ja pretpostavljam sada, vi ćete da mi potvrdite ili ne, da vi imate, naravno, problem sa ljudima, zato što dovoljno ljudi nema, dovoljno dobrih ljudi nema. Ovaj, pa me zanima da li je to zaista problem i kako vi pristupate uopšte tom problemu, da li za neke poslove angažujete neke kuće druge, ili praviti neke interne timove, neke interne obuke i tako dalje. Kako se suočavate sa ovo? Kako pristupate tom problemu analitike i uopšte obrade podataka? Hoćeš ti? Pa je, mogu ja prvi, da. Ajde. Pa, generalno da kažem, kada govorimo, sad ja dolazim iz mobilnog operatera, što kažu, pa ću se malo fokusirati više na to. Generalno da kažem, najbolji neki spoj, da kažem, nekih da kažem, skillova koji neko može da ima, jeste ako dolazi, da kažem, iz tehnike, znači razume kako neki sistem funkcioniše, a s druge strane opet ima neko, ima dovoljno znanja da može da se bavi nekom naprednijom analitikom na osnovu tih nekih rezultata koje prikupi. Mi u suštini, da kažem, dosta se oslanjamo i na pomoć nekih partnera koji su, da kažem, usko specifično vezani za taj neki tip takvog posla. Ali opet, kao kompanija, isto dosta ulažemo i u razvoj znanja naših zaposlenih, jer jednostavno to neko domensko znanje koje oni posjeduju, neka eksterna kompanija koja se samo bavi nekom big data analitikom, teško da će moći da uđe toliko u tu materiju ako nema nekoga sa strane ko dobro razume baš te usko specifične stvari o kojima se radi. Tako da, to je neki kod nas kompromis napravljen, znači ljudi se, šaljamo ih na obuke, uče, naravno, dosta su angažovani i u tom smeru, ali se oslanjamo i na firme koje su usko specifične za takve stvari. Te interne stvari koje pravite, da li su to neke obuke za neke, ne znam, softvere za servis alate ili neke platforme koje već imate, koje su vendorske, ili se tu radi o nekim hands-on znanjima kao što je, recimo, ne znam, učenje programiranja u R-u ili recimo pravljenje tih data processing pipeline-a i tako dalje. Znači neki, onako kažem, više hands-on pristup. Pa više, recimo, hands-on pristup. Konkretno, recimo, ja mogu da spomenem kurs, recimo, Pythona, koji je onako jedan veliki buzzword, svi bi voljeli da sednu to da uče i da znaju nešto toga. Ja sam, recimo, imao prilike u kompaniji da sretnem ljude koji pre toga nisu imali dodira s programiranjem, a recimo napravili su, zato što su imali neku super ideju, neki manji servis ili proizvod koji je nama interno kao alat odličan za svakodnevni rad.
Okej, kako kod vas stoje stvari, Nemanja? Pa, odgovor je malo složen na to pitanje. Malo pre sam govorio o dve vrste aktivnosti, ono operativno praćenje i analitika. Za operativno praćenje u suštini tu može da dođe i novopečeni student, jel? Odnosno diplomirani student koji tek stiče neko iskustvo i da kažem da tu ajde nije se još prepoznao neki problem, nedostatka da ljudi, ali za analitiku već treba da se ima neko iskustvo. I to je sad onaj čuveni pojam data scientista, nismo o njima ranije ni govorili, ali sada to postaje neko važno zanimanje i tu onda ulazimo u drugi problem, a to je fluktuacija. Ljudi prosto dođu i odu, novima treba vremena da steknu iskustvo. Kao što verovatno znate, u naše vreme telekomunikacije su bili dominantan smer na ETF-u, sad je to otišlo ka nekim računarima, ka softverima. Takođe, svi ti ljudi, deo njih želi odmah da krene sa nekim start-up inicijativama. Nije možda, ne znam da li ostali imaju taj utisak, ali nije više operator primamljivo radno mesto da bi se sad tu masovni neki priliv pa i zadržavanje ostvarivalo. Nismo do sada, imamo naravno povremeno konsultantske servise i nekada moramo da se oslonimo na partnere, ali do sada još uvek uspevamo da se izborimo sa tim. Ako se to u nekom dužem roku ne bude rešilo, to je onda uvod u neki outsourcing takvih aktivnosti. Mislim na te analitičke i te data scientiste. Ali ne mogu da kažem da sada taj problem još uvek imamo prisutan. Ali znači, generalno možemo da kažemo da što je više merenje analitika vezana, što je bliža vašoj mreži, vašim uređajima, to je veća šansa će biti interni kapaciteti. Tako je, još uvek je tako. Dragoljube? Pa, konkretno u našem slučaju mi dalje, da kažem, koristimo isključivo, da kažem, interne kapacitete vezano za ovo, vezano za analitiku i za merenje i za analizu tih, da kažem, merenja koje dobijamo i, da kažem, i neko buduće rešenje kojem se okrećemo će biti razvijeno in-house, kao što, na primjer, je on kompletno razvijena platforma za naše, da kažem, potrebe, tako se očekujemo uskoro da imamo rešenje koje će biti unapređeno i razvijeno kompletno in-house. Jel se to odnosi i na onaj deo analitike koji je vezan za dugoročne predikcije, recimo šta znam, planiranje novih paketa ili planiranje nekih kapaciteta, lokacija za proširivanje mreže i tako dalje? Planiranje novih paketa, to da kažem, poseban tim postoji kao verovatno i kod svih, mi smo ovdje da kažem tehnička lica koje ne dajemo baš, osim da dajemo potvrdu da li nešto je moguće ili nije moguće, tako da ne. U našem slučaju se ne bi odnosilo na to, ali se u svakom slučaju odnosi na neke, mi se trudimo da imamo i višegodišnji trend unazad svih podataka, na osnovu kojih možemo da vršimo određene analize. Ali opet kažem, mi smo na primjer bili u situaciji da smo kompletnu prošlu godinu, pošto je bila atipična, morali da izuzmemo iz analize, da smo na primjer pravili, gde smo gledali, na primjer, 2019. ili godine ranije. Tako da u tom slučaju možda nije moguće baš sve predvideti, već u određenim situacijama mora i ad hoc da se nešto primeni. E, ali zanimljivo je ovaj vaš slučaj zato što kažeš da većinu stvari radite in-house. Je li imate problema sa ljudima ili sa skillovima i sa nalaženjem odgovarajućih, kako kažem, kombinacija znanja iz domena statistike, obrade podataka i tako dalje, ili se uspešno borite sa time? Pa, bio bih neispren kada bih rekao da ne nailazimo na izazove, ali se uspešno borimo sa njima i trudimo se da razvijemo kompetencije kod ljudi interno da mogu da obavljaju razne tipove zadataka. I to su, pretpostavljam, više ove hands-on veštine za održavanje te vaše platforme i tako dalje, nego korišćenje nekih postojećih platforma i jedno i drugo. Da. Ok, Pierre? Dosta smo orijentisani na in-house. Trenutno Cetin je skoro 300, pa manje više inženjera. Ekipa je pa 10 plus godina skoro u firmi. Iz te perspektive onda to je ta neka baza znanja što i Nemanja pomenuo i što dolazi iz kuće. Ono što je možda zanimljivo jeste da tradicionalni profili telekomunikacija moraju da se menjaju, ne bi li usvajali ta neka dodatna znanja koja dolaze, pa prvenstveno iz IT sveta, ako pričamo o analitici. Tu imamo svi neke pomake, mislim da su pionirski. Stvarno mislim da su pionirski i tu bi ja razdvojio. Treba vidjeti šta su preduslovi, da li su to, ne znam, data lake, da li je to šta god što bi prikupljalo, a taj drugi deo koji je vezan za use case-ove mislim da treba da dođe iz kuće. Opet kažem, eksperimentisali smo par puta i sa network i sa IT vendorima. IT vendori imaju znanje tehnologije,
ali nemaju znanje da naprave use case koji nama treba. I ta neka kombinacija, i čini mi se da ćemo mi u perspektivi morati da imamo i ljude koji su više IT profila i u network delu, i network domenu, ne bili probali da se razumemo jedni s drugim i da napravimo neke use case-ove koji će stvarno moći da nam daju konkretan rezultat, da neki korisničko iskustvo premapiraju i vežu za neke network parametre. To je ono što se trudimo već godinama i moram da kažem da imamo još prostora da stvarno realno korisničko iskustvo premapiramo na mrežne KPI-eve i da to radi zajedno koliko god je moguće. A da ne pričamo, ne znam, o MPS-u, o feedbacku korisnika, tek to sutra premapirati ili juče, što bi bilo još bolje na tehničke parametre i KPI-eve, je veoma, veoma teško. A recimo oko tih internih programa obuke i tako dalje? Imamo razne modele, naravno, koristimo, trudimo se da imamo treninge koji dolaze iz dva domena. Jedan je da budu nezavisni za vendore koji daju opremu, ne bi li ta neka baza znanja se gradila potpuno sa strane i nezavisno toga koji vendor daje rešenje u tom trenutku. Naravno, ceo telekomunikacijona industrija je vezana za vendore, jer oni imaju svoja specifična rešenja i to nam je nekako glavna baza znanja kojom treniramo ljude. Pokušavamo, kao i ostale kolege, kroz razne programe praksi, dovođenja mladih ljudi, davanja njima prilike da se razvijaju u kompaniji. I ono što možda jeste razlika danas, što moramo i mi da naučimo kako ljude za koje znamo da će biti par godina u kompaniji, da i mi njima damo ono što njima treba i da oni vrate, da kažem, na neki način kompaniji što ono treba je, šta treba da daju, jer tu ljudima koji su dosta dugo u firmi i zbog ta fluktuacija predstavlja određenu dozu frustracije. A sa tim moramo da živimo i to je ono na čemu moramo i mi da radimo. I da mi razumemo, a da s druge strane budemo sposobni da te neke mlade ljude, da ta neka baza znanja, razmišljanja, svega što oni donose da bude iskorišćeno u kompaniji na pravi način, da od njih ne napravimo vojnike koji će raditi task, štiklirati i ići dalje. Ići dalje, da, jasno. Dobro. Hteo bih da postavim u ovom kao poslednjem segmentu jedno pitanje koje se sastoji u suštini iz dva dela. Pierre je sad pominjao veći fokus na korisničko iskustvo. Mislim, korisnici su se realno, ne samo što ih ja više, nego su se iskvarili. Iskvarili smo se, iskvarili ste nas. Svi očekuju mnogo više i, kako kažem, mnogo su osjetljivi kad neke stvari ne rade ili kad im nešto smeta. U tom smislu, hteo bih u tom prvom delu da napravite možda neku paralelu. Kako je uopšte sve to merenje i reakcija na merenje u smislu podešavanja servisa, mreže i tako dalje izgledalo pre, recimo, ne znam, 6 ili 7 godina, da ne idemo dalje, a u odnosu na to kako izgleda danas. I možda da kažete šta je ono što vidite da dolazi. Ono što ja vidim definitivno da dolazi i da se menja jeste 5G tehnologija u slučaju mobilnih operatora, ali generalno i mreže nove generacije koje donose sve više senzora, sve više podataka, sve više podataka koji se nalazi blizu edge-a. Tako da me zanima, znači, ne samo da napravite tu paralelu kako je bilo u prošlosti i danas, nego i kako vidite da će situacija od danas pa u buduće da se kreće. Mislim da ne prozivam. Ko želi prvi? Hoćeš ti? Ajde, mogu ajde. Ja prvi. Pa, recimo, pre par godina dosta stvari su, da kažem, radili ljudi, jednostavno ručno su se logovali na neke sisteme, gledali logove, analizirali, filtrirali nešto i na taj način pokušavali da dođu do nekog zaključka. Ako smo imali neki advanced sistem, on je možda mogao nešto da nas upozori, ali to je bilo možda usko vezano za neki događaj koji se javio, ne u smislu da nam da neki status čitave mreže ili nekog regiona mreže. Kada govorim sad o tom nekom radio segmentu. Tako da ti neki koraci da se te sve informacije koje se skupljaju automatizuju, da se sve to automatizuje, da se obrade na neki adekvatan način, da se izvuče neki dobar zaključak, to je neki smer u kome treba ići. E sad, sa razvojem nekih novih tehnologija koje će dolaziti i možda bih rekao ne samo sa razvojem te 5G tehnologije u smislu kao nekog servisa za connectivity, već
da kažem, nekih on-top servisa koji će se javiti, u smislu, ne znam, slušali ste svi o onim self-driving cars i ne znam kakvim drugim servisima. Gaming, virtual realnost, da. Ti servisi u suštini, da kažem, s tog aspekta sa servisa, da kažem, tu će se javljati sad neki problemi kako ti na adekvatan način da obezbediš, ne znam, low latency ili određeni throughput za takav servis. Jer u tim situacijama, ako govorimo o tom self-driving caru, je nekomu će u suštini život zavisiti od toga. I ovaj, to će biti vrlo kompleksno na adekvatan način ispratiti, da kažem, ponašanje takvog nekog elementa kao što je auto neki koji prolazi kroz čitavu mrežu i prikupiti pravovremene informacije, obraditi, predviditi, možda da će nešto tu da se desi tu i ovaj, reagovati na pravi način. Dobro, meni delo je da je to ovaj, ipak, kako kažem, dosta zanimljiva stvar. Sad ni Nemanja malo prepominjao kao da ljudima su operatori postali dosadni. Meni ovo delo je da postaje sve zanimljivije. Šta ti kažeš, Nemanja? Pomenuo jedan drugi trend koji u poslednjih 5 godina smo svakako njegovi svedoci, to je klaudizacija, odnosno mi smo sada, barem u Telekomu, a verujem da i ostale kolege imaju slično iskustvo, došli do nekakvog spoja između klasičnih telko servisa i IT-a. To je svakako donelo ogromne promene u načinu na koji se to nadzire, prati, prosto ljudi koji su do tada održavali data center infrastrukturu, tu je najveći problem bio da padne sajt ili neka aplikacija koja nije, gde 2-3 minuta downtime-a ne znači ništa u suštini, a 2-3 minuta u voice core-u ili ne znam, nekom drugom sistemu je katastrofa. Tako da je to trebalo pomiriti. To je onako najvidljiviji trend. Ti si pomenuo da se korisnici kvare, ja mislim da su oni od uvek bili prosto razmaženi, da se to nešto... pa na to bilo mislim, da mi nudimo to preko TDM, IP-a ili fiksne mobilne, uvek su očekivanja ista. Nije to promenilo naš način rada, ali mislim da cloud jeste. Ono što nam sad dolazi od ovog trenutka po buduće, evo i mi smo već počeli, neke od aplikacija se nalaze u public cloudu, negde, nisu ni u našoj državi, ne možemo da ih ni vidimo, a kamoli merimo. Nisam se lepo izrazio, možemo da im pristupimo, ali ta infrastruktura nije pod našim nadzorom. Ono što mislim da nas čeka, to je da prevaziđemo taj problem kako 5-9-ki obezbediti kada nisi odgovoran za deo infrastrukture i ne nalazi se ovaj, na tvojim. Tu su onda raznorazni SLA i ugovori i ostalo, ali to su sve već neki pravni načini da se mi zaštitimo, ali tehnološki gledano, svet je postao jedno virtuelno, globalno selo gde nema praktično pravila. U ostalom, i Facebooku se dešava da padne. Tako da, korisnici će morati da se navikavaju malo na to. Pa, tek se navikamo lagano na klauda, mislim već idemo dalje prema virtualnoj realnosti i ovaj, jednom, kako kažem, onako immersive computingu koji je stalno s nama. I to će da ovaj, bude gadno. Htio si da dodaš nešto? Da, htio sam samo da dodam što se tiče tog, da kažem, nekog nadzora mreže i Facebooka. Ja mislim da je Twitter najbolji ovaj, izvor informacija što se tiče Facebooka, pošto tamo se, ja mislim, prvo pojave ovaj, informacije kada Facebook... Krene egzodus. Twitter, onda ne znam šta će. Dragoljub. Ako bih trebao, morao da pričamo nekad i sad, nekad davno smo reagovali, da kažem, reaktivno. Dogodi se neka anomalija u mreži ili stigne neki alarm, mi onda se trudimo, da kažem, da to što pre rešimo. U zadnjih par godina, Pierre je pomenuo, da kažem, taj čuveni NPS koji je meni kao nekom koje je tehničko lice bio onako strašno, je veliki bauk, ovaj koji zapravo određuje zadovoljstvo korisnika u našim mrežama. I mi smo se zaista trudili, kad je taj projekat, na primjer, kod nas konkretno startovao, da zaista vidimo, da izmerimo gde smo i da taj rezultat, ukoliko je potrebno, poboljšamo. I nas je taj, da kažem, NPS naterao zaista, sama evolucija, da kažem, platformi koje mi koristimo je tako da se trudimo da što više radimo proaktivno. Naravno, određeni broj stvari, određeni broj anomalija se događa gde mora da se jednostavno reaguje reaktivno. Ali, da kažem, NPS je nešto što nas je poguralo da budemo, da pružimo korisniku veće zadovoljstvo da bude zadovoljniji samim servisom. Čak i na kraju krajeva, ako servis u određenom procentu nije iz nekog razloga bio dostupan, da barem postoji svest kod korisnika da se trudimo da u što kraćem vremenskom intervalu oporavimo servis. Tako da je konkretno između nekad i sad dosta je više, da kažem, skoncentrisano ka korisniku, da korisnik bude zadovoljan, da zaista ima uslugu koju plaća i da ta usluga
radi kao što korisnik očekuje. Sad, da li su razmaženi ili nisu, i svi smo mi korisnici i pružamo usluge, tako da uvek je negde, istina je negde u sredini, ali ono što je bitno, se zaista se trudimo da servis bude dostupan i da to zadovoljstvo korisnika bude što veće. A kako vidiš ovaj par godina unapred? S obzirom, evo, moje iskustvo sa NPS projektom koje smo mi imali, da budem iskren, ako bude bio napredak kao što smo ga imali, ne znam dokle ćemo dogurati, koliko će korisnici biti zadovoljni. Ali sad neke predikcije u smislu, mislim da ćemo sve više i više biti okrenuti ka zadovoljstvu korisnika. Znači, pored toga što moramo da imamo najbolje servise, najkvalitetnije, sa konkurencijom, sa brzinama, da kažem, jurim, uslovno rečeno, mislim da je sad da se stavlja fokus, mislim da je bitno da korisnik zaista sebi se radi, tako je, da se okrenemo ka korisniku. Ok, hvala. Pierre? Da sad razmišljam, ako bi se vratio 20 godina nazad... Pa to je baš dosta. Pa, ali zato sam i rekao, i da pogledam i unapred, jedna od stvari koje će ostati su merenja, odnosno takozvani drive testovi kod mobilnih operatora, jer ne vidimo ni na horizontu alate koji će to moći da zamene. Ekipe, čisto zbog ostalih ekipe koje sede u kolima i voze Srbiju. Vrlo jednostavno. I obično mere sva tri operatora u ovoj situaciji. Tu imamo, znamo. To je vrlo normalno jer na neki način taj benchmark ti daje neku temperaturu u mreži koju ti ne možeš da vidiš ni kroz jedan alat. Jer ti manje više kroz alate vidiš svoju mrežu. To će da ostane. To stvarno verujem da će da ostane. Ono što nam dolazi, samo bi se nadovezao malo na Nemanju. Evo, klasičan primjer je Volte. Znači, mi smo pustili nešto što nije tipičan telko servis na način na koji smo ga ranije radili, na virtualizovanom koru, gde na kraju da ne delimo po lerima ko je zašto odgovoran, još ako nije jedan vendor, na sreću kod nas je jedan, kako to ispratiti end-to-end, kako garantovati kvalitet voice servisa gde u tradicionalnom prenosu govora sve radi perfektno, to je jedno od ozbiljnijih izazova za nas. A da ne pričamo o vendorima handseta koji za svaku verziju softvera moraju da daju odobrenje, da li možda radi Volte komercijalno, ne može i tako dalje. Znači, već imamo servis koji nas gura napred. I to je ono što je možda prvi sledeći korak da to omasovimo i da nas to gura napred. Ja nekako, kad se priča o masovnosti, senzorima, sećam se onih predikcija 100 milijardi, pa 50 milijardi, da ne pominjem razne konsultantske kuće i vendore. Mislim da će još da potraje da dođemo dotle. Jer za to treba da se stvore neki preduslovi, mora da postoji potražnja. Dobro, pazi. Samo ovo da kažem, još uvek, gledajući tržište, poslednji 5 godina manje više se prepisuju i konsultantski izveštaj i vendorski izveštaj koji onako pokušavaju da nas guraju. Da, 5G će doći, mi to moramo da uradimo, pa moramo, to je jednostavno. Ali ta primjena će ići za nijansu, vratno sporije od toga što bi mi želeli. Dobro, ne mislim na ono kao milijarde, milijone i tako dalje, ali činjenica da se stvari menjaju, mislim, mi ih ne primećujemo, to je ono kao sa kuvanjem žabe. Pre 10 godina, možda i manje, ali ajde da kažemo 10 godina, internet je u Srbiji koristilo, ne znam, 35 do 40% ljudi, sad je taj proces, sad je to duplirano. Tako da, hoću kažem, za 10 godina ćemo doći dotle. Ne, ne, doći ćemo dotle. Ja jedino što isto pokušavam da kažem, trenutno ne vidim stvar, nešto što je potreba za 5G da ne može da se uradi na LTE ili na 4G-u. Praktično svi treba da radimo na use case-u, pogotovo priča oko senzora. To je da pronađeš nešto što je u tom trenutku, na tom tržištu relevantno. Samo bi možda dodao posljednji primjer svojevremeno kada je krenula priča oko IoT-a. Tada smo bili vlasništvo Telenor grupe i jedna od radionica je bila sa Telenorom Norveškoj gde su oni promovisali svoj case za taj IoT. Praktično. Vrlo jednostavan. Da li je machine to machine, kako god ga zvali. A case je zasniva na tome da je u Norveškoj zabranjeno da ubiješ vuka. Ako imaš ovce, ti ovcama staviš ogrlicu. I ako vuk pojede ovcu, ti odneseš ogrlicu sa trekom i ti naplatiš državi odštetu za to.
Što znači da mi treba da pravimo milion malih case-ova koji će biti niše da bi nas dovele do te neke masovnosti. Da, bez sumnje. To je čitava priča oko 5G. Dobro, biće prilike da se priča mnogo više o tome kada dođe, a to će biti uskoro. A dotle da pitam kolegu da li imamo pitanja neka? Imamo dva pitanja. Prvo je kaže ovako, kakve planove imaju operatori za uvođenje IPv6? Aha, IPv6. IPv6, ali za korisnike. Aha, dobro. Dobro. Čisto da se ne bi izvukli. Da, da, da. Pa da vidimo ko će prvi da odgovori. Imamo još jedno pitanje. IPv6. Hoćeš ti slobodno biraš? Pa ne, evo, ajde. Mogu, evo, mogu ja da krenem. Pa što se tiče IPv6-a, mi već imamo neke korisnike koji koriste IPv6. Nekako, ajde, čisto da se vratimo malo jedan korak unazad. Ja već jedno 10 godina slušam o tome kako je ove godine otprilike poslednja godina za IPv4 adrese i da moraju svi da pređu na IPv6. Rekao bih da je NAT tehnologija, odnosno isto i carrier grade NAT tehnologija, najveći krivac to. I za sada, da kažem, desit će se to u jednom momentu. Znam da postoje operateri koji su već to pustili na celu populaciju. I ide se u tom smeru, ali jednostavno dok sami servisi ne krenu da pružaju IPv6 usluge, a da kažem, moji veći da kažem content provideri kao što su Google, Facebook, oni već imaju to, međutim ima i dosta ovih manjih popularnih provajdera koji još uvek nemaju IPv6 pušten, da kažem, uvek ćemo biti u tom nekom režimu što tehnološki nazvanog dual stacka, odnosno koristit će se paralelno i jedna i druga tehnologija u nekom narednom periodu. E sad, sa 5G-om i toj masovnosti o kojoj smo malo pre pričali, tu se IPv6 vidi kao neki protokol koji treba da obezbedi tu neku dvosmernu komunikaciju koja je trenutno sa IPv4 malo kompleksna i nije lako da se realizuje. Okay, možda Nemanju da pitam, pošto vi imate takođe u toj priči o IPv6 i jedan aspekt koji često ovako sa korisničke strane se zaboravi, a to je da korisnički uređaji neki su stari i ne podržavaju, na primjer, IPv6. Da li je to kod vas u mreži takođe? Naravno, naravno. Znači, razmišljamo, mislim da je odgovor vrlo sličan Ivanovom. Razmišljamo o IPv6, testiramo, čak mislim da ćemo vrlo brzo da izađemo i u neku priču ka korisniku, međutim, to nije IPv6 only, to je dual stack, zato što dosta korisničkih uređaja i dosta sadržaja na internetu je na V4, dok i poslednji sajt bude radio na V4, mi ne možemo da pričamo o prelasku potpunom. I isto nas ovako plaše već godinama sa nestankom adresa, naravno to je CGNAT prevazišao, odnosno omogući nam da još malo odahnemo dok ne budemo potpuno prešli. Znači, radi se na tome, to je odgovor. Ok. Ima još odgovora, možete slobodno da... U slučaju da kažem, vršimo određena testiranja, u velikoj meri to zavisi od korisničke opreme koje se nalazi, kao što je pomenuo, oprema kod određenih korisnika je, da kažem, nešto starije generacije. Neki plan za implementaciju, da kažem, za sve korisnike da mogu da dobije plan da tokom sledeće godine uradimo rollout. Praktično smo u fazi testiranja. De facto, ja bih onda se osvrnem da smo možda i mi kao operatori krivi, zato što mi dominantno korisnike ne prebacujemo na IPv6, pa tako i veliki content provideri onda nemaju, najveći zapravo imaju, ali ovi mali o kojima pričamo, dokle god imaju sadržaj na IPv4, oni će jednostavno tu biti. Kada oni vide kod operatora da su dominantno korisnici na IPv6 i da im tuda dolazi saobraćaj, možda će i oni, da kažem, promeniti svoje navike i te svoje mreže prilagoditi da budu dual stack ili da sadržaj prebace na IPv6. Pierre, kratko. Pa ne bi se ponavljao, realno. Ok. Da, stvarno ne bi se ponavljao. Radimo na tamo. To je. Ok, imamo još jedno pitanje. Hvala. Vidi li se potreba za unapređivanjem sistema za merenje u svetlu dolazećeg 5G? Dobro, to smo pokrili. Ok, ako je odgovoreno, onda... To smo pokrili. Ok. Gospodo, hvala vam još jednom. Dame i gospodo, ovo bi okrugli 100 operatora Sloboda Markovića. Sa njim su bili Nemanja Ognjanović iz Telekoma Srbije, Ivan Ivanović, A1 Srbija, Pjer Vučković, Cetin Srbija, Network Strategy i Dragoljub Spasojević iz SBB-a. Hvala vam mnogo još jednom na ovom divnom panelu. Sad idemo na jednu kratku video pauzu da se spremimo za anketu, a potom i za kviz.
Uživajte.